upce. Upce ću ga laham. Pravi nam ovdje probleme. Stani glupane, jel nas moraš karat ovdje, stani! Debeli propca iz ti kolna, ješ čuo? Nemoj nas sad ovdje jebat, kužiš. Sjedaj tamo u auto. Ne prolazi ispred mene. Jao, jebeni panter. Ovo što trča kopaju patak. Ajmo, gas. Ja, sad i trčat bilo. Ise koji hack game je za nezgrad. banku, znaš kako me sad to stvara Koji ćemo stres banku? neki, Evo u centru odmah, a? Ne znam kako se hakira, kontaš. A oružje? Uzet ćemo i ove taoce, imamo 2 pištolja. Može. S pištoljem mogu pucat kroz auto. Bježite, momci. Bježite, momci, da... O, gdje ste? Ulaz u banku! Ulazi u banku. Broda! Ajmo, unutra! Bujru! Nemojte se derati, gospoda. Ajde! I ti isto malo, ajmo, Cura! Jebem li ti kako ću je prosut, a? Da, nemoj! Prospije! Prospije u čelo! Sad ću ja prosut. Prosut ću sve. Nemoj! Tu da ste bili dobri, okej? Ja mogu je prosut. Nemoj 10 talca imamo, buraz, 10 talca. Gdje ode ona ženska prosući odavde? Jesi, opet ti, jebo. Debeli, pobjegneš li još jednom, ja ti garantiram da ću ti pucat u čelo. Okej? Neću. Ja ću ga ladit. Slučajno. Evo viš, stvarno ćeš bit mrtav. Ovo je zadnja opomena, okej? Kako ćete rokni debeli? Ali ti stvarno kažem da je zadnja opomena, more? Oladi ga ako te bude ubio. Ma sve ću vas pobiti. Ise, kak se ovo hakuje, ljudi. Ovo ću ubiti sebe, pa Viš, men sad nije dobro, Nije bitan HP, ne pada ispod 10 u autu. Šta da ja krećem, a? Kreni. Uraz, može neko doći sa mnom? Ajde, vrat. Jan, nek pomogne Jan. Ajde, čo mi je inteligentni šal. Okej, šta palim, laptop, a? Valjda, da. Jel šta imaš sve da itema? Imam bušilicu, laptop, uređaj za struju. Probaj, a ne znam ova vrata kako se otvaraju, a? Probaj na laptop, jebi ga, neći iskoristiti ako nije tu. Buraz, ali štak sjebe moje. Aj probaj uređaj za struju, toga imamo za baciti. Nije uređaj za struju. Onda mora biti laptop, jebi ga. Jebi ga, probao. Valjda su ova vrata, a? O, jesu. Butu! Ili, aj probaj da zapucaš na lokalca ovog. Di? Ja mislim da se treba zapucat na ovog lokalca, ovog unutra. Opali? Opalio. Nije, a? Ubi ga. Nije. Nije to taše, imam da. Možda ga rokne. Nemoj. Sad treba. Ne znam, vrat. Pa, gdje ti je bušlica, vratamo? Tu. Dođi priđi vratima, ovdje gdje sam ja i bušlicom. Evo, piše mi, postavi veliku bušilicu. Da. Aj, možeš ti to, brat, ajde. Ajde, verujemo te. Treba ti ovo, velika bušilica. Jel imaš veliku bušilicu? Imam valjda običnu, malu. Pa, to je to, ja mislim. Ali nije, piše mi kad stisnem, treba ti velika bušilica. Velika. Zoji, p. Agente, p. Krivu bušilicu si nam dao. Dobro. Velika bušilica, ne ova obična, velika. Piše mi, treba ti velika bušilica, ovo je valjda neka obična. Dobro. Hoćeš doći ti ovdje do nas ili da ja dođem do tebe? Donijet ću bez brige. Okej, čekaj. Lagano. Poslije pljačke ja kupujem McLarena ako uspijemo, evo. Please, God.
Nezić twice. Svi u staklu i ruke. Smij se, Twice, evo vidiš, već te spominju. Hvala. Debeli ruke, ovi šta se kofrčiš? Debeli. By the way, ovi šanžiri i to za namarite, Staklo i vic. nisu znala kako skinuti. Ma opušteno. Ukažit ćemo ti kad Skinit ćemo te mi da Glavni skiraš. žedni talci. Ne. Mala je Sigurno. žedna. Jesi gladna? Popšta. Imam hrane jedino mi treba. Dobro, Treba ti Twice, rano. čuče vas. Ajde dođi vam, odi. Na ranije, Dođi na vam. ranije. Da će dat baba da ide. Vama, ali treba nešto. Baba. Ne radi mi opet, Propada mi. Ni meni isto, nešto me jebe, i mene isto. Ne radi, me ne propada radi. lik, ali se prodera. Nisam se prodao. Evo, ne bacio mogu sam ti ja, otvoriti bacio sam džep. ti ja. Nisam pojeno 2 sata. Evo i koca da malo zaliješ. Jel smijem? Nema Dobro, slobodno. smiješ, ajde. Što neće? Hvala. Neki burger ode za gospodina. Izdržat ću. Što neće? Srč. Da naplati! Evo na pod. Tu me ovdje ispred banke, alo. Ne, tebe niko dirati. Evo, Da. izlazim ja. Tu. Ova dvojica me tuku ovdje. Di si? Kaže da mora da se čeka 14 minuta. Di si, Buraz? Evo mi iza tebe, evo vidiš tuče mi iza. Smiri se! Ne Ubit ću te. mogu, Ubit ću te, aj gubi se odavdje. Razlaz tamo kroz prolaz. Trči tamo. Aj, šućan, čekaj. Starajsa, ko te tuče? A Ovaj, evo me tuču me. srce na 10% oca. Gotov sam. Sjaj unutra, ja sam Hvala, isto. brate. Da Di nisi došao iskreno. si, Putine, di si? Stižem, brate, samo 2 minute mi dajte. Okej. Murja! Murja, bježmo. Šta je? Di ćeš ti na vrata? Jer je Zlatara u toku. Ćao, genije. Morate sačekati. Da ne smijetam, čekaj da se pomijem. Dobro, nema veze, taman dok mi ovo Ja napravimo. volim kad ti smetaš nam. Počela je potirati. Da nemaš hamburger, molim. Mislim da ima. Čekaj, ja sad dignem truke ili ću. Ma ti možeš šta god hoćeš. Dobro. Što mi ne radi inventori mrtvi? Aj u telefon, kucaj u telefon inventory Nemam fix. telefon. Šta je inventor? Aj ja. Jel ima iko da mu telefon posudi da kucaju radio? Kak nemaš telefon, crta dao sam inventory ti ja fix. telefon. Ali ne znam... Ma di samo se ukucaj dostavi. ko to crta, vrate. Ko sad crta, kontaš. Samo to i lagansko prepalica. Debeli, nema da bežiš. Neću. Još ti izranjava, razumiješ? Jel mu smijem reći ovako? Reci Ti sad, odat sad, čujete li vi mene? Tako se crta fix jebote. Čujete li me? Inventory fix. Da isključim poziv. Čujemo. Ko je naka, Recite mi, ne možda boj. će mu biti lakše. Alo, čujete li vi mene? Čujemo. Šta se Imamo kuca? Pa Sad, ne mogu odat, ne mogu ništa. T-fix, jel? Neće. nisi otvorio onaj chat u glavi. Jel T-fix? Pritisni enter jednom za dobra stara vremena. Neće. Ni to, pa šta se radi? Ne znam šta sam radio. Idi ono, zažmiri, idi tamo zaspi. Koja ste banka? Glavna u centru. Kome ovo je telefon za mene? Ne, ja nemam telefon. Ooo, sašta. Ma ja sam tek sletila, druže, ja nemam ništa. Dobra muzika jebe. Pa mi neće ništa sad, ne Ja mogu sam dana, bukvalno sad. Ne, pomozite mi, jebem vam Bog. Idi. Oj, nake, šta opsova, frajer, nemojte zamjet mu ljudi, jebi ga. Vjeruj, brate. Pogurat šta ja gore od nevine. Idi, ajde, čekamo. Kome je Boga nekom zvoni telefon baš? U Gepeku Meni. vam je evo, 9. Pa javi se, brate, Prekine, prekini. javi se. U Gepeku, a? Ima bušilicu, da, u Gospodin Gepeku mi je vam evo rekao da se 9. ne javljam. Dobro, Da stavim da zvonim. Čuo ja dobre muzike. Ajde, uzmi iz gepek. Imam. Okej, hoćemo započet? Da. Ajde, čuvajte taoce. I ova plava nek stane isto tam gdje taoci. Odstati. Aj tamo, u red, vrstu. Dobro, ne deri se. Agente, odi vamo. a idemo.
Okej, Znači, jesi ti spreman? ovom Kak opet se puši, ovako kak se puši? Znaš, nisi nikad radio, majke. Buraz jebat ću 100% kušiš. Nećeš, ma ide sebeš, nema veze, snaćemo se. Opušteno, aj probaj. Aj. Aj sretno. Mutirano. Opa. Bušim, bušim. To je to, samo od sebe, a? Jaba. To je to. Mora malo poići. To, thank you guys. Nemojte pisat sjebače, molim vas, nabijate malera, vjerujte mi ljudi. Okej. E sad tu treba laptop 100%, to vam nekako ima logike. Što je u tom sefu? U sefu je vjerojatno kartica za sef. Za vrata. Šuti? Jel možeš ti pogledat, ajde. Uđi vamo da svojim teškim trenucima zagrlimo. Što mi nećete uvoći? Hello, šta je to? Okej. Evo je kartica. Dobio sam karticu. E, to je to. Sad ovdje dođi do vrata. Sad kontam gdje će se taj laptop trebati. Kartica ili USB hack. Provukao sam. Dobro. I šta je sad ovo? Ovo ne znam, aj kupi ti to. Grabim zlato. A gdje treba laptop sad iskoristiti? I morat ćemo uzeti termalnu. Moram izbušiti ove sefove. I ovdje će nam trebati termalna bomba. Putine! Reci, brate. Moramo imati termalnu bombu, ne možemo otvoriti vrata bez termalne. Jel imaš termalnu? Imam, brat. Ko tu priča? Pantela, di priča? Šta si rekao? Da, mislim da imam, samo sekundu. Okej. A što ovaj debeli oda ovdje po banci, a? Zato što mu ne drži niko pištolj osim mene, ja pričam tamo s policijom. Okej, ja ću krenut bušt ove sefove. Sti uzeo svo zlato? Da, 45 pologa. Okej. Treba i mala bušilca isto. Op! Sad ga. Sloni ga. Kako pal? Dobro. Okej. Šta Pogodim u pričaš koleno, ti možda sad? bolje. Bravo. Dobro, neka krade kesica. baba Vika. Kako krade baba ga Vika. trpa. Aha, ali ga trpa u torbu, brate. Nije ga krade. Ko da mu je posljednje je, onda cijega ga. Čapio. Iskusno, vrat. Iskusno, vidi se da zna. Pil Pink Panthera, buraz. Vidi se da zna. Aj ti njemu reci na radio, nek on donese više od jedne termalne za svaki slučaj. Treba samo jedna, to samo istopiš se i to je to. A mislim da čak ni nemamo više od jedne, brate. Jedna samo da puknu vrata, ono. Da. Okej, ovo smo otvorili. Što je ovo? Buraz, probio si zid. Što? Probili smo zid banke, brate. Kakav zid Trebalo banke? da ili ne? Što mi jebeš, kuras? Kulim se svim. Brat je polomio banku na pola. Jel vam treba Sad kad se sruši zgrada. Treba. Lako da je broj ta, nema jače priče. Sandi, ja nemam pojma za to, Tek sam faka rekao ne da znam, slonimo sad ovo. kojiš, nemam pojma, buraz. Faka ne znam. Naka, držiš pištolj? Naka. Bog. Da mi nisu nako ubili, čak.
Nisu, tamo je. Jebote, da ne. Evo, daj se samo... Timfu, vrate, polomili smo banku na pola. Šta je? Evo vam na podu termala. To kralju. Brate, pati da ne pogineš, šta znači? Jel ovdje imaš isto da bušiš ove, brate? Mogu ja da uzmem nešto, ajde, molim? Uzmi slobodno, ali sad odmaknite se da stavim termalnu. Ajde, brate, ajde. Držim vrata. Drži vrata. Joj, je ovo dobro. Ja bom svaki dan radio. Beži. Možda ne puca ovo. Evo ga. Čekaj, pokupim lovu. To kupio! Ali vidi šta ih imaš obit, brate, moje visef. A meni lova samo. Ne, nemam bušilicu više, fuck! Kiši glito, a? Treba nam još bušilica, buraz, ali mali bušilica, ne velikih. Treba mi još 3 bušilice male. Ako to nemaš u kurcu sam, ne mogu izbušiti ove sefove. Kuk zabija? Pucin? Dobro. Pobjegao na je debeli. Okej. A drži pištolj. Ubrzo stižu. 100.000 ti? 89. Ali imamo 45 zlatnih poluga. Bomba. Ja imam 5 zlatnih, 4 dijamanta i još, ne znam šta ćemo ovdje dobiti. A čeka, ovo sve jedna se može... Ja mislim da se sve crvene. Crvene, da. 4 bušerice. Ali jedno već imate. Nemam, otišla je, kužiš. Ali male, ne ove velike, već ono što si mi dao prvi put. Da, može. Pantela pobjego, kakav je to retarde. A ovaj laptop nam uopće nije trebao, jel moguće ovo, buraz? Da, ali onda ne znam zašto. Treba nam ovdje napred možda, Da, ko zna šta još ima, jebote, ovo možda nije sve. Jeste otvorili sef? Ne? Koji sef? Jesmo onaj sef, ali smo dobili tamo karticu samo. Dobro. Šta ste vi tu stali, aj tamo. Ja sam rekao zato što je debeli pobjega. Otole ne mogu pobjeći. A šta se u malu sebe ostavio ga? Hraj mene da mi je toplo, ladno mi nešto, slabova jakna, ispada peri iz nje. I kako ti se sviđa moj prijatelj, jel zgodan? Baš se vidi, nisi ti koji ti bogati. Pa dobro, lijepi ste svi ono. Isti se. Jel ovako simpatičan? Normalna priča, da jest. O čem se pričao? Šta te kurac boli, ja mislim. Ne napada mi. Ko je glavni ovdje od vas? Mi. On je glavni. Vas dvojica? Svi. Ne, on je glavni. Ja sam glavni, šalim se. Dobro. Joj, nije mi ono rekao koliko da dođem. Ne skiraj ti zove mene na telefon, sve ćemo smije dogovoriti. Ne, ukoliko je ona rekao da dođe. Šta govoriš? Onaj, tamo, malo tamniji tem boje. Ništa. Doćeš gori kad treba ne zove me na telefon. Pa ne znam ukoliko da dođem. Pa zvoli me pa ću se reći. Dobro. Za pola sat vremena pa ćemo srijed gore nešto. A šta imate kao sastanak? Debeli pobjeg ako da ima 63 kila, Bog te posra, to nikad vidio nisam. Izašao čovjek kroz ventilaciju, usalo ga. Ovaj nam je nesto. Kuko je. Čekamo bušilice, jel? Da. Ovaj dobije 320, ovaj, nema ga više. Zanima je samo koliko sve zlata. Što ga nema? Nemam. Koga, debelog? Da, ne znam ni ja, nisam nikad zlatne poluge dobio, jebote. Već je sele i to. Ali sigurno su skupe. Skupe. Imamo za sad 50 komada, pa ćemo vidjeti. Ujebote, to je dobro. I ovdje isto budu dijamante i zlatne poluge. Možda dobijemo još nešto dobro, ko zna. Jel možeš ti pokupiti ove pare, ne možeš, ali? Ne? Šta vi niste uspjeli pokupiti? Jasno, čisto da vidimo, možeš. Jel ide? Da, ubrzo. Nisam s hidrom, brate moj. Okej, bro, okej. No worries, bro. Lagano. Koliko ima ovih crvenih.
Ček, jedna je bušilica po jednom redu ili... Nemam pojma, jednu sam tamo iskoristio i crkla. A koliko su obio ovih crvenih? Pa evo vidiš, 1, 2, 3, 4. 4, onda možda jedna je za 4. Pa vjerovatno je, jer vidiš da nas svako ima 4, 1, 2, 3. 4, da. 4 bušilice nosiš, jel tako? Da. Top. A onda ćemo po 2 da brže, jel? Može. Dobro je ovo. Ovo je ekstra, ljudi. Mislim da ćemo dobiti dosta para. Ove zlatne poluge me interesiraju, nismo nikad to dobili, je. Kako? Vidio ovog iza tebe hands free, nešto se kuprcavi hands free. Šta? Ne znam li, jel se zove hands... Ej, jel ti zoveš hands free? A ne, Što ne? samo sam na građevini otkinuo ruku, slučajno. Misliš Ti ruke? ruku, oba dvije ruke si ti otkinuo. A ja. A na čem to sat nosiš? Ti? Na odjeći, bre. Da. Na jakni. Mogu privatno nešto pričati s tobom? Sa mnom? Možeš. Jok, sam... Možeš. Dođi. Gdje? Može jedno pitanje za vas? O, opet neko mene zove, samo sekund. Nema ja... Gepek imate svi po jednu brzu. Reci. Daj mi reci jedno brzinsko Ima pitanje. dvije da to je znate, to. jebi ga. Nemam 4. Ajde, imate jednu bušilicu Glasno Gepek. poznat. Dobro. I mene malo varaš, jebem. Jesi ti bio slučajno onoj dole mehančarskoj? Ne. Šta si rekao? Što je Teško onaj buši, rekao Bogato. jedina ispravna. Ne. Se teško buši. Nebitno. Greška. Jel to pitanje je, a? Ne. Da te pitam još jedno brzinsko nešto. Pitaj. Bi li se ja mogla s vama Alo? sprijateljiti ili nešto tako? Alo, Halo? uzmi bušilicu iz Gepeka. Evo, idem. Ćao, kako ste? Je se teško buši, brate? Možeš se prijateljiti samo sa mojim prijateljem. Je se teško buši, brate? Ne. It's really easy, man. Okej, ajde, prvo. Koji ćeš, evo ja ću ovaj. A ja ću ovaj. Dajte meni tu bušlicu, Ali ja imam sam jednu. Kako? Nemam pojma, jedna je u Gepeku bila. Kako se buši? Izbuši to čomaroban. A kako se buši? Buši, ono. Na foru, brate. Može biti da je policajka, može biti da je policajka, nije ova muljena. Kako da ne vidim da nema zlatne poluge? Htio da skema je. Može biti da je policajka, da. Šta dobijate? Dijamante. Dobar. Buraz, ove su dvije prazne jebote. Imam sam... Bušilice. Buraz, pa koliko si pušilica donio? Dvije, brate moje, nemam više. Buraz, fale nam još dvije. Pa jebi ga, brate, šta je to? Koje su to bušilice? Koje su to bušilice? Obične, male, ne velike. Hiltovka. Gdje se kupuje to? Gdje se kupuje to, Putine? Kupuje se. Pravi se, ne kupuje se, brate moji. A u šta onda ostavljamo ove sefove, nećemo i ni obijat, a? Ostavljamo ta dva, da. Ali možda nije to, meni se ne čini ko da je to nekako. Jer ne znam šta s ovim laptopom, kužiš, nisam ni otvarao laptop. Možda je laptop za glavnu banku. Može biti. Kapiraš? Okej. Možemo. Gdje si paša? Sad sam bolje. Ćao. Kako si, brate? Vidi tamo da ti drugi. Brate, možeš sa strane, ja te pitam nešto. Ajde sa strane. Ko ideš? Hajde. Dobro večer, gospodo policajci. Bog. Kako ste? Odlično, vi? Ićemo, heli. Mi smo poprilično dobro. Vrlo oslobođeno. Ima dva. Fino. Pa može ovako. Mi smo u jednom trenutku imali 4 talaca, sad ih imamo samo 2. A nek ide i ona s nama. Šta se desilo s ovim dvoje?
Slučajno smo ih ustrijelili. Da. A jebik. Nije, jedan je nestao. A, ispario ono. Znaš kako, vratit će se možda. najbolje da mi budemo kao za presjedanje ili nešto. Dobar dan, načelniče policije. Dobar dan. Ne da se meni ovo ko ste vi? Pink Pantheri su ponovo tu. Ja sam ušla tako, ali evo želo da se... Što ja ne mogu jest, ljudi, aj drži ih, dolazim za trenutak. Bolo otpa mi srednji prsta. Doću ja ću ih pridržat, samo da napravim boombox. Ne, vidim. Samo ću reći, pištol moraš skloniti. Vidi, brate, taj laptop, malo smo se zeznuli. Zašto? To je ipak za glavno, nismo opremljeni uskoro. Boraz. Nema veze, ali ove poluge su jako skupe. Okej, to je dobro, ali Buraz, šta ak padnemo s ovim laptopom, jebote. Zato ćemo gledati da ne padnemo, brate. Ne smijemo pas. A nećemo, ne brzim se, brate. Nekako moramo to na forum. Aj neki neko predrži iz otpada ovdje. Ili da zovem nekog da dođe ispred na forum da mu prebaci, ne znam. Da, ne znam kako ćemo. Da zovem Smokija malo. Da odem da ustrelim još jednog. Nemam pojma. Ne znam kako, jer ovako, brate, 50. Ma haj, nebitno, iskraftat ćemo ga. Ma proćemo, ajde. Znaš, treba samo 100 dragulja, zato trebamo jedan zlatar odraditi. Ova crvena mi je sumnjiva jako nekako, ko da mi je neki undercover, znaš. Puno pita, jel? Puno pita i puno zna, znaš. I direkt pregovore. Više ona reći baratala s pištoljima. Ide pregovore. Ajde. Ko ona? Nije dugo, da? Nemoj. A, da je upucamo glavu. Nemoj. Kako ti dobar čovjek, Čuo sam da se oko iste cure borimo. Ko? I ja. Kakve cure? Nemaš curu u ovom gradu? Ne. Nije problem. Dobro. Znaš ovako, neka tako i ostane. Jel ti imaš? Mi smo malo... Pa imam danas, da. Nekih uslova. Danas je našo. Zove se Marija, policija. Kako je dobra, a? Koja, dobro. Nemoj da mi dirate, nemoj da mi dirate. Crvena. Nemoj da mi dirate. Ova, jel? Razumete? Koja bola? Ne, ova, kak je ovo, mogu da eliminišem odmah, pomeri se, imam mi glavu. Može? Nemoj. Mogla ubiti ovog hands free. Ma može. Pa pobijih oboje, bre, napre. GPS da sklonite. 0800, bez GPS-a. Mi bismo, znači, bez blokiranja skokova i bez krvničkog udaranja. Bez blokiranja skokova, bez krvničkog, bez udaranja ikakvog. Vratio je se ovdje što je se ispario. Jel se vratio? Super. Dobro. I sad ne znam, pa dobro, to bilo vidjeti to, razumiješ? A nije ona Capone, ja sam spreman sve. Ajde vi razgovarajte tam preko ceste, molim vas. Ajde u vozila sjedite fino, ajde. Sjedi mi u vozilo. A moramo tauci, mi inspektor moramo tauci, ima više tauci. Koliko se desi da, ali ne namjerno, nego slučajno da upadnemo u vodu, Se čujemo da na nam radiju. date par minutica vremena da mi skontamo gdje ćemo izroniti, šta ćemo danas ne pucati. Ja vam mogu dati u vodi 3 minute. Nakon 3 minute pucamo. Tako da možete poručiti svojima ovima. Znači, ukoliko upadnete, pogotovo ako je namjerno u vodu, nakon 3 minute ćemo pucati. Jel može? Pošteno. Eto, dogovoreno. Pošteno. I eto, ne znam, postalo nam ništa, mislim ono. Imate još 2 ako vam... Mogu ja da kažem jedan uslov? Može. Načelniče, javite na radiju svim policajcima da su se Pink Pantheri vratili u grad. Kažu, Pink Pantheri su se vratili u grad, znači ako ih navatamo, to su vam Pink Pantheri tamo otvorite. To je jedan od uslova. Ok, mi smo spremni. Evo, samo ako možete još 2 minute pričekat, dolazi nam crveni, ima problema nekih. Može li još zadnji uslov da bude da baš taj crveni ne ganja potir? Ne. Ajde jedan uslov da bude, stvarno nemoj molim vas te tejzere, brate, da imam slabo srce, Ja isto imam slabo srce.
Ja isto, baš mi je slabo srce. Ništa, onda ćemo pištolje. Imamo uslov da svi odložite svoje tezere na pod. Ne, ali gledaj, samo pazi ovako. Evo, dogovorit ćemo se, nećemo vas tezat. Zaspala baba na bankomatu. Vi kad izađete iz auta, nemojte imati oružje u ruci. Pošteno. Znači ovako ljudi, bez tezanja ako budu on foot, samo tackle. Ukoliko vidite oružje u njihovim rukama, pa možete i neka pucaju. Gledaj, babe, je zaronila na bankomat. Evo ja vam mogu moje oružje dati. Ne morate, ništa to, ostav to. Znači, dogovoreno je moje ime na njemu. Puste vi njega, on je tako se smiluje brzo. Loha. A šta je s ovim gospodinom izašao spava na bankomatu? Evo došao na... Malo, ja mislim da je došao crveni. Gdje se ja stan ga odmah? Crveni Dužlo kod 19, šta je ovo liko? Možemo, a? Hoće on dolaziti ili? Ne. Ovo je Ferrari. Dobro, ti si došao, da, tebe sam čekao. Ali ja moram s tobom. Možeš i sa mnom! Evo, ispunili smo vam i uslov, neće vas crveni ni hvatiti. U redu, možemo. Sjedajte u auta. Ne moram se ganjam. Sjedajte, ej! Sjedajte! Sjedaj! Uko je? Šta kažeš, oprosti? Killa boys. Ne mogu stati, ej. To odmah. Ode odmah. Ušto da iđi. Plani oružje, U ovaj. te pucaju ako imaš oružje. Ajde sad. Skoro pa si me pregazio. To. Okej, recite mi, zašto nisi na radiju? Jesmo, brate, kako nismo? Jesmo, radio. Provjerite banku da nije neko ostao. Agente P, tu. Okej. Tu. Što ste spremni? Ja sio u policiju. Jeste slikali auto i tako se? Joj, ovako prođemo, ljudi, bit će meni flow, baby! Čujemo. Da se čujemo. Čujemo. Ja sio u policiju. Baci oko na gepek sam. Please, to. Nema toga. Nice. Sad ti, bez veze. Možemo li? Može? Da, možemo. I odošmo ljudi, pa vi neka provjere ove talce. U kom sad U frci sam teško. Daj... Iva Krištof, Anson, 4. Hvala Iva. Crveni, gospođe, slobodni ste, možete ići. Mogu samo maknut pištolj iz ruke? Eto, imao je konopac i neoznačen novac. Na čim izađem? Prešćemo nas dve. Ne, opet ne radi inventar. Okej. Ma nema veze, brate moj. Pa nemam, čakam znak da daju. Jel može, gospod? Da li smije da krenu? Evo ga crveni. Još malo, sekund. Došla crveni, Ovo će biti sjebano, Počeli bježat. A? Možete krenuti, ajde. Ajde, momci. Biće ovo jedna patnica velika, ali sretno, familijo. Ste rekord da im zadamo, brate. Joj, daj ga zadaj, volite. Isporučite plijen kupcu. Lagani smo. Burec, ovo je top. Da, spremno to sve. Gdje je kupac? Kupac, brate, sad ću ti reći. Eno ga ovdje u centru kod 769 ispod onog mosta. Jebote, ljudi, dugo nisi imao tremu. Jebi ga, prva bankica je pala, na što je bitno da smo uspjeli. Pa sve meni uvali da vozim, a? Ako nešto u crem, a? Joj, zamislite glavnu banku, Glavna banka će bit kaos. A imamo stvari za glavnu banku, joj, moramo to organizirati. Ne radi ništa ljudi kako treba. A brate, meni isto... Mora ti radit, šta ti ne radi? Inventor, ja? Siguran da ti ne radi, kak ti ne radi, mora ti radi. Javi prije nego dolazite kod mene. Hoćemo. Ne radi. Ma radit, nek znaš šta je fora. Dual monitor me jedan mešćenik. Pokazat će kasnije. Na drugi. Pokazat će kasnije. Idi udari
idi alt enter jednom i alt enter drugi put, neće ti prolaziti. Opravo niđe. Posljedice. Je. Spreman da. Šta si se fokusirao toliko, nešto se ušutio? Neće da pričam. Brate, imam aritmiju, burazu, nešto ste mi nabili, buraz, tenziju. A hajde, šta je? Ako padnemo, pali smo prvu banku i u gradu. Ne možda padnemo prvu banku. Najbitnije je da prođemo prvu banku. Tako je, i da prvi ono. prođemo u banku. Ali ako ništa, ja sam nam 89.000 spasio, stavio već na banku. Top. To sam uzeo onih čistih nešma. Ostav to za sebe, to je bakš. Hvala Šibio. Ja sam nas spasio 140.000. To već nije bakš, svakom 50. 30%, ali moguće. Da, Isuse, what the fuck? Šta je ovo bude? Jeste vi sigurni da je auto okej, a? Nije bre auto full tune. Pa što niste to rekli, ali nema ti to veze, nema ti to veze više, nemaš više armor da buđiš, armor kakav ti je takav ti je, brate. Buraz, pa ovo je preloše. Vidi ovo, Da, mi moramo odmah tamo. Mi moramo odmah do tebe. Mi moramo odmah tamo. Buraz, armor na auto nam je u teškom kurcu, A možete krenuti. Isuse. Armor je kritičan. Ovo je baš loš armor sad. Prati me, samo stani. Imamo samo jedan auto, jesi ti spreman? Ja sam spreman. Kako su oni izgubili, jebote? Vrate. Joj, ne, tu. Nema se. Jebik. To je ovaj se sjebao, neiskusno. Pa se tu da nadletimo njim. Tu sam danas upao, zato neću da vozim. Aha, zato si ti rekao da je ja, a? Zato sam se iznervirao, ne bi ga danas sjeo za volan, nema bolje. Evo me, Putine. Tu smo. Bravo doktore. Fuck! Presedajte. Vozi ti. Prošli su, to je loše. A vi ga ušurili, brate, putnik, panis. Sjeban je ovaj buraz, sjebano smo odradili ovo s kamionom, jebote, spor je kamion, morali smo nekak to bolje dići. Sad je fora što nam je Putin pao. I što backupa nemamo. Ako prođemo, prošli smo. Da. Crveni helikoptere. Ali samo crveni helikopter, moramo brzo se razvojiti, ima i Mustang je iza. Sad ćemo Razvoj se. Bravo. Buraz, svi nas prate, Baš me čudi. Na vama je heli, a? Putine, jesi ti pao, a? Da, njega su. Nije. Ne? Kola nisu na aerodromu, da znate. Jel me jebeš? Kuna. Kako ne, pa što nisi zaključao auto? Jesam, nisu ni tvoja, ni ničija. What the fuck? Pa pričao sam ti što je to tako. Prije smo krenuli. Jebote, to je loše. Ako nekog vremena, ako se ne približi niko, ona malo ispari, jebi ga. Kak vi stojite, jel vas prate Iko? Ne, ja sam čist. Ti si prošao? Da. Kak Putin nije pao? U pomoć, mama. Kako Sad ću ja uzem Audija, nema brineš. Nije men Dotoj, brate, nego Japan. Ti nemaš heli na sebi, tako da probaj nešto napravi. To je dobro. Ali tebi ja mislim dobar armor. Da. A nije, nego ja mislim da je korveta samo preteška, brate, znaš.
Da nas je to do kraja čuo. A ne može iz auta da izađe ljudi. Koji kurac? Kako ne može da izađe iz auta? Ne može. On mora da trepne, brate, jebi ga. Samo što se Eksplodirao, korveta ti je eksplodirala. Jel? Da. Korveta je eksplodirala, Bravo, doktore. Jebi ga, ja. Okej, ponovo se ja pojavljam na terenu, šta ćeš? Koji kurac, opet je tu korveta. Ne brate da eksplodirala, ne znam da vam, no? Ne znam je li eksplodirala ili sam stajao. Ja mogu negdje motor ostaviti ako hoćete. Gdje ste vi? Putite naša uradi, brate, ljubite, brate. Uzmi je 36, gradi nitro. Ja ti uradim onaj skok, brate, na autoput, nek Ugo presretne kod tebe i pičite autoputom 6. Sani nabiju za fiks, a? Ne vjerujem da bi to napravio, nije toliki sorod. Gdje ste vi? Jebi ga, jedan ti je prošao. Imaš ih ovdje, tu si sjebo, jedan ti je iza. Jebi ga, kurc. Sam jedan imaš na sebi. Ali ovdje nemam gdje pobjeć, brate, na skok. Na brzini. Ček, jeste vi pobjegli? Ma da, sad ću ja vas da spašam. PD kanal. Šta je sa nakom? Nemojte u PD kanale. Pa jebi ga, tu smo trenutno. A brate, sreća pa vidimo ovdje šta. Sad će ovaj skok gore da izađe. Već sam se vidio kako sam se... Da, ja još gledam zapeć tamo je. Da, znaš kad bi se to desilo, brate. Evo, zbog ovoga me nervira auto, brate. Ćemo uski proći. Dva Mustanga, heli. A šta misliš ti, Čomi, da odeš riješit lokaciju onu? Rešio. Koliko si dobio? Ne znam. Samo da parkiram kola, da vidim to. I dolazim po vas da vas čupam. Okej. Gdje je Putin? Je li Putin prošao? Je, a gdje, šta si rekao, šta je s nakom? Evo ga, ali ne možete izaći iz auta. Koji kurac. Nek trepne. Sad se tu... Da. Motor negdje ostavi. Šta kažeš? Imam motor ako treba negdje da ga ostavim. Crosser? Ne, K2.